ljudi kod Crazy Psyha, želio bih samo da kažem da imam neki tehnički problema što se tiče što se tiče ovog montiranja klipova i u pitanju su klipovi Assassin's Creed-a, pošto su stvarno drugački klipovi i velika resolucija su, na velikoj resoluciji su snimiti, ne mogu trenutno da izeditujem pošto imam problema sa kompjuterom i tako da vam samo najavim da će Assassin's Creed malo kasnije da izađe, a u tom toku ću da naravno krenuti koji drugi gameplay, snimati walkthrough, znači priču, tako da stvarno mi Assassin's Creed pravi malo problema pošto je stvarno veliki klipovi, puno mjesta zauzmaju i ne mogu da ih montiram kako treba i dok bude pripremito i sređeno sve što mi je potrebno za Assassin's Creed, odmah izbacujem klipove, tako da hvala vam i ponovo izvinite i čujemo se u idućem klipu. Čus!